da li ste mogli da za ovih par minuta samo pripremite vaš obrok? Pa evo, meni je samo ostalo još da serviram jedan jelo. Još da servirate? Znači, medaljoni su spečeni sa jedne i sa druge strane. Povrće je izgrilovano. Prebacujemo na podlogu plavog patlidžana. Rekli smo, preko medaljona idu pečurke punjene sa pilećom džigericom, koja je tako lepo porumenila. Znači, u pečurku šampinjon stavimo džigericu. To nam je kao prilog. Evo, vide naše gledalce sada recept. Grilovane tikvice. U sredinu ćemo staviti salatu od komorača sa rukolom. Začinjena normalno so, biber. Evo ovako. Pa s obzirom da je sezona klanja ćurka, rekli smo za 180 dinara ovo jelo možete danas pripremiti kući. Znači samo kad radite. Inače u restoranu ovo jelo košta oko 1000 dinara. 1000 dinara? Mislim na hotelu Park, pa 1000 dinara, pa šta je to? To je jedna dobra porcija. Pa da dobro, jedete. Dobro. I onda vama zarade. To nije, to nije ni 8 eura. Tako da. Hvala vam puno, Stambule, na vašem vremenu i hvala vam na gostovanju u našem jutarnjem.